I krenuli smo konačno, evo, našli smo se ja i Marije. Konačno, evo tu i Meda. Meda je nekako nezainteresovan. Baš ga briga. Da li imamo kod te vikendice? I onda je moj vinograd jako blizu odatle. Dobro. Marijin vinograd. Misterija koja me mučila mjesec dana. Moram to da vidim. Ma A, vidjet će sad ti je orezan. A i treba vikendicu tamo da napravim. Trešnja! Ma nikogo ne sluša. Doglavni, lenji. Kao da sam već bio. Eno ga. Onaj. Evo ovako.
Ja, fajna, zdrowie kosty. Laka. Nedo. Miłego dnia.